U poslednje vreme sve više instrumentalnih bendova na našoj muzičkoj sceni, a po pravilu u svakom svira bar po jedna devojka. Bend koji ćemo vam predstaviti malo se zlokobno zove, ali su krajnje simpatični. Oni su Metak za Zlikovca iz Beograda. Termin jazz rock zapravo, jer to zaista jeste to, odnosno od početka našeg benda smo se trudili da, za dan našeg druženja, smo se trudili da spojimo te jake rock ritmove i taj jak rock sentiment sa sa jazz, jer recimo on je ono nosilac tog jazza u svirci sa tim nekim njegovim jazz bravurama na gitari i na saksofonu od skoro, pošto smo počeli da da eksperimentišemo, odnosno on je odlučio da nauči da svira sve instrumente. Dešava se ovim, da kažem, uobičajenim planovima tipa snimanja, objavljivanja i tako dalje. Dok ste tu stigli? Da. Pa, hoće. Priči, slobno. Dobro je, ide. Dobro ide, cepe. Pa izvini. Mi smo prošle godine, odnosno prošle pretprošle godine, snimili taj prvi live album u studiju Underground u Beogradu. I to je jedino što smo do sada snimili. Od tada smo dosta uradili, imamo novih pesama koje su ono i po stilu sviranja drugačije i mi smo dosta napredovali u sviranju, a u ostalom i poenta je kako svi to razumemo, da da zajedno se razvijamo u sviranju i da vidimo gde možemo da stignemo da bi ono stvari ostale žive, naravno. I sad bi trebalo da napravimo i taj drugi album i otprilike je plan da opet snimimo live album i vidjet ćemo, ispitujemo sada u koji studio ćemo da idemo, šta će nam biti najjeftinije, a gde ćemo najviše dobiti. I postoji gomila varijanti. Koji svira instrumentalnu muziku dolaze do toga da kompozicijama daju imena. To me jako zanima. Šta je to što ti da? Na prvu loptu neka asocijacija, ono. Recimo, poslednje dve, jedna se zvala Sava, kao reka, iz nekog nebitnog razloga. U istom serijalu je za 5 dana nastala druga koja je morala da se zove Dunav, da bi sklopili. Tako da, teško je dati, imaju neki naslovi koji su totalno logični, ono, kako se mi osjećamo dok sviramo, mislim, da ne pominjem sad. Zapravo nema neke, ono, velike filozofije iza toga, ono, prosto kao to, utisak.